Ilić Mirković, Nova RS. Predsjedniče, znali se ko su bili ljudi sa čekićima u Šapcu? Da li su i oni branili Ustav Srbije? I kao što ste rekli, ako se desi ponovo blokade puteva, vi poručujete policiji da se skloni. Znači li to da ćemo onda imati na ulici ponovo ljude sa čekićima bez policije? Baš vam hvala na tom pitanju, mnogo ste mi pomogli da vam odgovorim. Imali ste ljude neke sa gumenim čekićem, ali ste samo dan pre toga imali ljude sa pravom sekirom. Sa pravom sekirom, koji su branili Fiolu von Kramon od običnog naroda u Gornjim Nedeljicama i istovremeno napadali one koji drugačije misle. Pa kako to na Novoj S ne vidite sekiru? I to pravu, a ne gumenu. Niste videli. Znači, niste videli sekiru. Pa ide pravi čekić, jer sekira jača od čekića. Jel veći problem? Ali izgleda da nije. Znači, neko ima pravo sekiru da koristi, a neko nema ništa. E sad da vam kažem. Svi koji su koristili čekić i povredili nekog čekićem, treba da odgovaraju. Još ni jedno lice se nije javilo da je oštećeno. Još ni jedno lice. A ovaj sa sekirom, šta je on išao? Bere cveć za Fiolu von Kramon. Sa sekirč. Nego kako je to sve vama dozvoljeno? Ne mislim vama, razumeli ste me. Svo poštovanje, vi ste divni i fenomenalno ste mi pitanje postavili. Dakle, kad nose sekiru, to je divno. Cveće. A kad neko nosi čekić, bilo da je gumeni, bilo da je ovakav i onakav, to je strašno, znate šta je to? Pa to je tenk u odnosu na sekiru. I vi ne verujete šta morate da slušate svaki dan.